ako neko ne bude tu, pa da imamo link da možemo pošaljemo. Da, Mare, pričamo ovako kako se ulazi u nalog, kako se daju nalozi, šta se dešava na ovoj platformi, idemo redom, znači file, novi chart, otvori neki koji si obrisao malo pre, profili, ovde možemo snimimo nekoliko profila. Šta znači profil? Profil znači kao da imate par korisnika ove platforme i svako namesti platformu kako želi i onda kada se ja ulogujem, budu ovi beli grafikoni, bude sve ovo od ovih chartova što sam ja sebi postavio i znači svaki profil ima neki, naprimjer možete napravite profil kripto, uđete tu, imate sve kriptovalute, profil forex, napravite sve valute, profil, ne znam, commodities, ubacite zlato, srebro, naftu, tralala, tako da profili su tako nešto, ali mislim da nema potrebe s tim. Open data folder, print preview, otvori račun, znači ovde možemo direktno da otvaramo račun iz platforme, je li tako? Login to trade account, ovako se logujemo na račun koji smo otvorili na web sajtu i tako se logujete na račun što ste otvorili $1000. Jezici, naravno, možemo menjamo jezike, da ih prebacujemo da bude taman ili svetao, je li tako, svetao ili taman, kako se zove sistem. Toolbars, ovde da kažemo, ovo su ovi toolbarovi koji postoje gore i dole sa strane, znači ovo sve promenjivo, možete stavljati bukvalno, ovo možete staviti bude sa leve strane, ove time frame-ove, ne znam, evo ili ovako gore, ili u principu ja sam podesio ovako, ovde mi ovako sam navikao, znači ovde su mi time frame-ovi, ovde su mi sa strane alatke i tako dalje, tako u principu možete se igrati da vidite ovo view smo gledali sve, tako toolbars, status bar, chart bar, simboli, dubina marketa, ovo sve dole smo malo prepokazivali, je li tako? Ubaci indikatore, to smo rekli, pričat ćemo o indikatori trenda, oscilatori, volume, Bill Williams ili custom indikatori. Ti custom indikatori su dobri, nekad može čovjek sam da napravi neki indikator po nekim svojim parametrima, ali to je sve već napredna neka priča. Objekti, ovo sve već imate ovde sa strane, tako ubaci objekat Fibonacci, evo ga Fibonacci, ima ga i ovde, na primjer, ili trend linija, horizontalna linija, ovo sve imate u principu sa strane, ove Elliottove talase, shapes, arrows, Elliotovi talas, Elliott, motive wave, možete da, na primjer, označate prvi talas, ne znam, ovo sad sam ja malo se zeznuo, ali u principu možete da označavate kako se zove Elliott, ali o tom ćemo pričati kasnije, kada dođemo do Elliotovih talasa. Grafikoni, charts, ovde smo rekli da snimite svoj template i kao default i kada budete otvarali svaki put novi neki grafikon, on će otvarati, ne morate svaki put promeni u belo, promeni ovo, snimite kako želite i bukvalno svaki put vam otvara tako, zoom in, zoom out, ovde bukvalno sve ove stvari imate i ovde, znači zoom in, zoom out, ovde možete zoom in, zoom out, tools, novi nalog, to imamo, znači odmah možemo damo i ovde, ili kažemo nov nalog, pa kažemo nećemo market execution, znači odmah, nego ćemo pending je nalog da čekamo. Da li će biti buy limit, sell limit, buy stop, znači i koliko, i gde je cena, i gde je stop loss, gde je take profit, to je ono što smo malo prepričali, stavite taj nalog na toj, kao što smo stavili Bitcoin sad smo stavili ovde da kupujemo na 50 na 618. Mada mogli smo da uđemo i sad, čoveč, ovde ovo mi je možda zanimljivo, možda nek se odbio ovde i RSI je dobar, ja bi ušao možda i sad, ali to će ući sa 0.3, bajde, ok, idemo dalje, charts, tools, strategy tester, da, ovde možete da, kada pravite te skripte, ovde možete testirati te strategije i to isto nije zanimljivo, tile windows, znači možete da radite ovako, možete da gledate sve to što gledate kao jedan ili kao, znači isto ovako, dupli klik ovako, otvarate sve što gledate, otvarate, ovo nema smisla, ovo je lepo na firmu koju vidite nekog, pa kao iza ima 100 ekrana, pa kao nešto to deluje, ali ovde ne možete da vidite ništa. Znači bitno je što veći ekran i što veći grafikon, da to možete što lepše da uočite, jel tako? Gde smo došli, window, da, možete ih slažete kaskadno, horizontalno, vertikalno, da ih arrange icons, ovde da resetujete na default, tako. Ovo je rezolucija, mislim da je ovo najveća, na ovom ekranu mi je dozvoljeno, ovo je baš veliki ekran. Ok, help, to je to u principu. To je to što se tiče davanja naloga, što se tiče same ove platforme, kako se zove, tako da nadam se da je to, je li krenuo ovaj Bitcoin, a? Jeste, dobro je. Opet dve malo, znači opet može ovde 886, da će to da ide, ajde stavim stop na nulu za početak, stop na nulu, evo ćemo zatvoriti. Ne mogu mora se posvećen kako se zove ovako kad pričam, mislim će ovo da ode dole, možda napravi korekciju. Kako se zove, dobro, ovaj GER 40 čoveče ide kako smo isplanirali, znači on je krenuo odavde, samo što ga ja zatvaram pa ulazim, pa zatvaram pa ulazim, znači ovo je svaka čast, ovo ide baš lepo, a ići će do gore sigurno, kako se zove, tako da eto, to je to u principu, što se tiče platforme same,
registrovali ste se svi, dali ste, otvorili ste račune, kako se zove, to je to. Hoćete da krenemo, koliko sati? 10, da, sačekat ćemo da dođu u 6, čekaj, vidimo tu još neko da piše nešto. Aha, ok, Mario, ok, važi. Pa smo svi tu, a? Koliko nas nije 8, nismo svi tu. Nema veze da pričamo onda još o ovome. Ajde da imamo nešto zanimljivo. Jeste ima neki ima neko nas trgovine, neko video možda nešto zanimljivo. Šta mi je ovdje, ovo mi je GERS 40, Bitcoin smo sad zatvorili, ali izgleda da ide gore Bitcoin. Ma ja samo pokušavam da se povežem na MetaTrader, ali ne znam na mailu koji mi je ulaz, sad to tražim. A si instalirao, jesi? Sad te pita mail, a? Ma da. Sad znam da je to MT5 live account ili... Nije, demo. Demo. Live je sa Prime novcem. Da, to mi je jasno. Nema ja sad. Mario će da kasni, možda neće doći, evo piše mi. Ja sam lepo ušao da odmah minus, bravo niko. Znam da ne treba čačka. Da, imao sam 1400 juče, kako se zove, evo sad se vratio bio sam i 700 malo pre, sad se je vratio sa 1000. Tako da mi je bila kao praksa, sve što je preko 500 zaradim da skidam, kako se zove, tako se treba onih 400 nešto skidam, ali nema veze. Kako se zove, da, skinut ćemo sutra. Sad, da, imali smo ovu trgovinu, lepo je bio short, uzeli smo take profit, došao on do stop lossa, okrenuo se i ne, šta smo imali, outcut, jeste, australijski transak smo imali, tako. Ethereum u principu prati Bitcoin, šta se dešava na Bitcoin, to se dešava na Ethereumu, samo je on dosta jeftiniji, on je recimo $3.500 jedan Ethereum, zlato, da, pa više se dešava na zlato, nešto palo, lepo, čekaj da imamo zlato, ajde da imamo, znači ja imamo H4, dobro, imamo ovo šaranje, imamo izbija gore, ok, dobro. Dobro. Dok se vratio, još nije on dostigao na 23.6. Jeste, 23.6 je pipnuo, 23.8 tačnije je pipnuo, 23.6 je pipnuo i evo krenuo je, znači to je jak trend. Kod jakog trenda, znači te korekcije se uglavnom, kada je jak trend, te korekcije su uglavnom završene 23.6 ili 30.82. On napravi samo malu korekciju i nastavi dalje, tako? Tako da su naši nalazi kupovina, vidite kako je tačno pipnuo evo vidite, pogledaj. Znači naša kupovina je tu, naš stop loss je ovde odmah ispod, kao što radimo na moja strategija i u principu to je to, kupi ovde, prodaju ovde i to je to, a stop loss je znači mali i to je recimo strategija, tako. Kad je jak trend, Fibonacci merimo od dna do vrha, korekcija 23.6, 38.2, 50, to je već, ili 61.8, to je već talos 4. Tako da je to, ovo zanimljivo zlato bilo danas za trgovanje. Ok, ajde pratit ćemo tu što se dešava. Pratit ćemo tu što se dešava, šta imamo dalje, dolar, jen, srebro. Srebro je dobro, mislim, ali je jako veliki, nije dobro za day trading jer je velika provizija, baš je veliki demo, šta je ovo? Aha. Ok, demo account si otvorio, ovo ti je login i ovo ti je šifra. Da, neće, znači neće. Ali si stavio vidi ovo, znači file, login to trade account, ovo ti obavezno izaberi ovde, vidiš koji ti je tebi ovde Vantage International demo, moraš da staviš taj Vantage International demo, razumeš? Znači gore pišeš login, ovde pišeš password radi copy paste, jer uvijek možda pogrešiš šta je ovo, šta je ovo. Ne samo, ajde samo kaži, molim te, gde da uđem da bi se registrovao. Znači ideš, otvoriš platformu, ideš file, login to trade account, vidiš? File, login to trade account, dobro. Ideš tamo i kopiraš taj broj ili prepišeš broj ovog računa, login. Server nije dobar. I server izabereš taj koji ti, ovo su real serveri, a ovo ti je demo, znači izabereš demo i kažeš ok. Sad ok? Sad da vidim, samo čekam.
Kaže failed to get list of user products. To prvi put čujem failed to get list. Evo ga, ušao je. Ušao, a? Ušao je. A, dobro. A, brate, čekaj sad. Ju. Se otvorilo, a? Ma je Sad će samo... crven ekran, tako? Crven ekran sa onim crvenim. Nije crven ekran, sad će pokazati kako mi stoji, čekaj samo malo. Aha, to je to, da. Sad tu je otvoren 4, da. To je standardni. I sad, na primjer, klikneš na bilo koji od tih imaš ta 4, je li tako? Klikneš na bilo koji od ta 4 i kažeš gore Maximize, u gornjem desnom ćošku imaš kao... Našao sam. Otvoriš i da ti bude taj preko celog ekrana jedan. I dole će ti pisati sva 4 koje su ti otvorene ovde dole, vidiš ovako, kao što je kod mene. Čekaj. Ajde sad pokažu. Znači kad jedan uvećaš, sad je tebi trenutno ovako. Samo što ti imaš 4, a ne 30, je li tako? I ovako imaš. I sad uzmeš jedan bilo koji od tih, kažeš otvori mi ceo. I on ti dole postavi, vidiš, on ti postavi dole bukvalno sve koji su ti otvoreni. Evo ga evro, dolar, evo ga ovaj, evo ga onaj. Dole će ti pisati svi koji su ti otvoreni, razumeš? Da, ok, čekaj. Jesi otvorio jedan preko celog ekrana, jesi? Jesam, evo sad imam sir. I šta je tebi otvoreno? Tebi je otvoreno ovo, ali ti je otvoreno, na primjer, žurnal, tako nešto, ili žurnal, ili... Ne, otvoreno mi se stano, imam kao symbols, details. Tu odeš na trade. Tu odeš na trade i spustiš ovako dole, da možeš bolje da vidiš grafikon, je li tako? Ok? Odeš na trade i treba bi tu da vidiš balans $1000 ili 100.000 koliko se već otvorio. Ne, imam ovdje, ja imam, samo mi se izbacilo još kao ovih listu za market. To mi je izbacilo. Ajde, slike mi po ekran pa mi pošalji sam. Čekaj, sad sam to ugasio, samo sekundica. Gago, jesi uspela ti da skineš platformu i da instaliraš MetaTrader? Ja na telefonu imam. Dobro. I malo sam više fokusirana na to zlato, nisam se mešetarila da ulazim u razni drugi čartovi i to sve, ali nisam htjela da vas ometam, ja sam nešto izjebala ovde, a šta je to sad nemam pojma, ali ja neću da vas ometam u tome, čekajte samo kako da okrenem ekran, da biste vi to mogli da... Ovako, isklikćala sam nešto dok ste pričali, kliknite ovde, kliknite tamo, ja sam držala svoju desnu stranu i isklikćala i ovo se sad poremetilo na kompu, ali to ću da sačekam kad deca dođu iz grada pa da srede, a na telefonu imam, znači. Dobro, ok, dogovoreno, to je to. Da. Ne, vaš, ok, dogovoreno. Viš, sad mi ovako stoji. Uđi. Dobro, odlično, čekaj da imamo, evo da vide i drugi. Sad ti ovako, sad ti ovo, je li tako? Ok, sad ćeš da klikneš ovde. Čekaj, polako. Sad ćeš da klikneš, znači, sad ćeš da klikneš na, čekaj, prebacim na ovaj ekran, samo da gledam dole, da uvećam. Sad ćeš da kažeš ovako, view, klikneš ovde, pa kažeš toolbox. Čekaj, moment. View. Dobro. Kad ti se otvorilo sad ovo dole. Jeste. Sad imamo kao create your own trading, top up your account directly in the platform. Ne, to su neke poruke. Imaš dole trade, ovako ti piše trade. Klikni na ovaj listić koji zove trade. Tebi ti sad ušao u news, pa ili u nešto u mailbox. Ti si ušao u mailbox, pa čitaš poruke. Ti klikni na trade. Jesi kliknuo? Jesam. Jer vidiš da tu imaš 100.000. Imaš 100.000 ili 1.000, koliko imaš? Imam 800. Dobro je, znači što su neke nema veze, dobro je, ok. Dobro, to smo namestili, ok. Sad ideš desni klik bilo gde na ekranu, na tom crnom, properties. Čekaj, dobro.
common, ideš ovde da ti bude candlestick, Jeste candlestick. onda odeš na colors ovde, Dobro. ideš ovde umesto žuto na crnom izaberi color on white, znači šareno na belom. Ovo je green on black, stavit ću color on white. Dobro. Color on white, tačno. Kažeš OK, Dobro. kažem sad ajmo je ovde belo. insert, ajmo ovde insert, Čekaj, opet idem properties, pošto ne gledam tebe, gledam kod sebe u ovome. ne, idi samo kad si išao na properties, ideš na OK, i to je to, ti sad beli ekran. Jeste, beli ekran. Sad ideš na ovde insert gore, Dobro. indikatori, Dobro. oscilatori, Dobro. relative strength index, indeks relativne snage. Klikneš Relative stance, dobro. i kažeš OK. Ok, dobro. I dobio si ovaj dole indikator. Ja sam indikator, ja sam dobio sam. I sad ovo što ti je otvoreno ovde, tebi je otvoreno verovatno ti je otvoreno, čekaj, ne navigator, navigator ti je otvoreno ovaj više ovako, samo ovde ga zatvoriš u gore desnu čošku, imaš ovaj X-ić, vidiš? Našao. Tu ga zatvoriš i to je to. Sad OK? Jeste. To je to. Bravo. Hvala ti. Bravo. Super. Ajde, ćemo počnemo, ljudi. Može? Može. Ajmo. Može. Super. Može. Odlično. Ajmo ovako. Može. Odlično. Ajmo. Forex. Skripta final. Forex Srbija. To je to. Počinjemo znači sa tehničkom analizom danas. Jel tako? Ajmo. Pričali smo onaj uvod, pogledali ste ono, na otprilike, sad znate kako i da ulazite u pozicije, kako se zove, kako da dajete naloge, te neke osnovne stvari da kažemo, i sad ćemo da radimo tehničku analizu, slide show, from current slide, ok, to je to. Ok. To je to, ništa, ajde. Grafikoni, znači jedno od osnovnih oruđa rada svakog dilera valutama jesu grafikoni, odnosno bilo kog tradera, znači da li valutama, da li akcijama, grafikonima se u koordinatnom sistemu predstavlja kretanje kursa valuta u prošlosti ili cena akcija u prošlosti, tako. Na osnovu grafikona se sagledavaju pravci kretanja tržišta u prošlosti i predviđa se na osnovu zakonitosti tehničke analize kretanja tržišta u budućnosti. Predu su shvatanja suštine tehničke analize, samim tim i uspešno trgovanje, razumevanje načina grafičkog predstavljanja, je tako. Šta to znači? Dobro, ovo ćemo sad pričati. Postoji 3 vrste grafikona, znači imamo linijski grafikon, bar grafikon i sveće grafikon, znači candlestick grafikon, je tako. Linijski grafikon, taj line chart, on prikazuje, znači svaki grafikon, za svaki grafikon postoje 4 karakteristične vrednosti. Naprimjer, ako gledamo satni grafikon, postoje 4 karakteristične vrednosti. Znači open, high, low, close. Znači open je cena na otvaranju tog sata, close je cena na zatvaranju tog sata. High je najviša cena u toku tih sat vremena koja je postignuta i low je najniža cena koja je postignuta u toku tih sat vremena. Znači 4 karakteristične vrednosti. Linijski grafikon ne pokazuje te 4 karakteristične vrednosti, on pokazuje samo cenu na zatvaranju. Znači na kraju svakog sata, ako pričamo o satnom grafikonu, on stavi tačku i bukvalno je to jedna linija koja samo povezuje cene na zatvaranju. To što se dešavalo u tih sat vremena, to ne vidimo tako. I taj linijski grafikon je dobar za, da kažemo, za neki osnovni pregled, kao ajde šta, za novine, ajde šta raste ili pada nešto. Ovo bi izgledao kao taj linijski grafikon ovako izgleda, je li tako? Bar grafikoni, oni su već, da kažemo, napredniji, oni pokazuju sve 4 vrste, da kažemo, sve 4 te karakteristike, je li tako? Kako izgleda bar grafikon, znači sa leve strane je kurs otvaranja, sa desne strane je kurs na zatvaranju, cena na otvaranju, cena na zatvaranju. Znači ako je dnevni grafikon, ovde je počeo dan, ovde se završio dan. Ovo je najviša cena, ovo je znači high, ovo je low. Ovako izgleda klasičan bar grafikon, je li tako? I on pokazuje sve 4, da kažemo, vrednosti. Open, close, high, low. U ovom slučaju, open, close, high, low. Mora se iz kursa, danas će biti snimak, bit će ikice, bit će, ne brinim, kako se zove, da, a ovo se zove trading range. Znači, kako kaže trading range, to je odavde do ovde, to je znači po kojim se sve cenama trgovalo u tom periodu, je li tako? I sad same te 4 vrednosti nam
mogu nam reći dosta stvari, ako to znamo, tako. A vidjet ćete i kako. Naprijed dešava se i ovako, da cena na otvaranju bude ista kao cena na zatvaranju, ali u toku tog perioda cena je padala skroz do dole. Takođe isto može da se desi da ovo se zove doji, kad je open i close na istom nivou, a šarala je cena gore dole, otvorila i zatvorila na istom nivou. A no trading range kada je cena bila u tih sat vremena, što je retko, na primjer u tom minutu je ostala na istom nivou, tako. Bar grafikon je kada povežemo tih nekoliko bar grafikona za redom, jel tako, i evo sad ovo je na primjer Intel korporacija, minutni grafikon, jel tako, što znači da je svaki ovaj bar 1 minut, jel tako. Znači za ovaj minut je cena se otvorila ovde, zatvorila se ovde, bila je ovde, jel tako. I pokazujemo tako dosta tu informacija šta se dešavalo tu sa cenom, jel tako. Znači ovo su sad ubačeni neki moving average indikator, neki pokretni prosek koji presek tih moving average nam može dati poziciju kao za na primjer, evo vidite, gde god se preseku ti moving average dolazi do promene trenda, ali pričat ćemo o tome kad dođemo na indikatora. Znači, bar grafikon je mnogo bolji od, jel tako, linijskog grafikona, sada su ovako, taj bar grafikon možete staviti rastući su zeleni, opadajući su crveni, tako da on u principu je tako dobar. I dolazimo do sledećeg grafikona, odnosno candlestick charts, koji su, da kažemo, najrasprostranjeniji, koji svi koriste. Oni nam pokazuju isto kao i bar grafikon, sve 4 karakteristične vrednosti, ali lepše izgledaju, jel tako? To isto kao kod bara bi to bilo ovde levo je open, desno je close, a ovde vidimo ako je beli ili ako je zeleni ili ako je plavi, znači da je rastući. Rastući znači da je cena na otvaranju, odnosno cena na zatvaranju bila viša, znači da je u tog perioda cena porasla, to su rastući, ako je u toku tog perioda cena pala, to je opadajući. Znači opadajući su crni, crveni, zavisi kako namestite, jel tako? Tako da oni pokazuju mnogo, da, i ovde se može desiti tako neke, ovo su na primjer taj neki hammer, hanging man, tako te neke pozicije, shooting star, u stvari opadajući zvezda, o tome ćemo pričati. Dobro, evo vidite kako, ovo je sad isti grafikon, samo malo pre bio bar, sad je candle, vidite kako lepše izgleda ovaj candlestick, jel tako? Znači crveni su opadajući, plavi su rastući i tu već vidimo onako lepu sliku, može biti i ovako crno-beli, kako god crveno-beli, svejedno, tako da mislim da je po defaultu zeleno-crveni, ja mislim tako da je ovakav po defaultu, ja mislim. Sad evo razlika, čisti grafikon, ovo je linijski sa 2 moving average-a, bar sa 2 moving average-a i candlestick sa 2 moving average-a, eto, to je to, evo, isto ili ovako. Sad, tehnički analitičari ne koriste fundamentalne podatke kao osnovu za odluku da li da kupe ili da prodaju, tako. Tehnički analitičari veruju da je moguće na osnovu kretanja kursa u prošlosti predvideti kretanje kursa u budućnosti. Oni se baziraju na istorijskim vrednostima kursa koji su grafički prikazani. Tehnički analitičari se često nazivaju grafičari zato što koriste grafikone kao sredstvo na osnovu koga vrše analiza i donose zaključke o budućem kretanju kursa, tako. Tehnička analiza predstavlja skup metoda i tehnika koje se baziraju na analizi kursa dve valute u prošlosti i na osnovu toga donose zaključke o kretanju kursa u budućnosti. Znači ovo je primenjivo na sve finansijske instrumente. Znači tehnička analiza se, kao što smo pričali prošli put, na osnovu toga što se dešavalo u prošlosti predviđamo šta će se dešavati u budućnosti. Tako. Zakonitosti tehničke analize su jednako primenjive i, kao što smo rekli, na sve finansijske instrumente. Tehnička analiza ima 3 premise, znači nema 4, ovo je dodato od strane Tihomira Podunavca u tom trenutku. Tržište određuje pravu cenu, cena se kreće u trendovima, istorija se ponavlja. Sad ćemo pričati o svakom od njih. Pričao sam već o tome, ali ajde došli do toga. Dobro, kao što smo rekli, tehnički analitičari smatraju da delovanje svih faktora koji utiču na kurs dve valute ima samo jednu posledicu, odnosno promenu kursa. Svaku promenu bilo kog faktora tržište direktno prepoznaje i putem svog mehanizma direktno ugrađuje vrednost kursa. To smo pričali kako svaki kupac ili prodavac informaciju koju zna unosi u cenu. Tako. Osnovni mehanizam tržišta je mehanizam odnosa ponude i tražnje. Mehanizam odnosa ponude i tražnje, kao što znate, kupci podižu cenu, prodavci spuštaju cenu. Što je više neke robe u ponudi, tako cena je niža, što je manje, kako se zove, cena je viša, tako kao i u svemu, kao i u robi bilo kako, da kažemo i u životu. Tako. Kursevi se kreću, cene se kreću u trendovima, to je jedna od premisa tehničke analize. Ovaj princip počeva na pravilu inertnosti cena finansijskih instrumenta. Inertnost cene se ogleda u tome što je mnogo teže promeniti pravac kretanja nego da nastaviti u istom pravcu. To je Newtonov prvi zakon kretanja. To je što ste čuli, na primjer, trend is your friend. Znači, cene se nikad ne kreću pravolinijski s jednog nivoa na drugi, već to dešava uz manje ili veće oscilacije. Oscilacije same po sebi su normalna pojava na tržištu, ali je bitno u svakom momentu znati generalni pravac. Šta ovo znači? Znači, imamo recimo rastući trend. Ako smo definisali da je to rastući trend, svaka ta korekcija ne mora znači promenu trenda, nego samo korekciju u tom tako rastućem trendu. Sad, kaže se da je mnogo teže promeniti kurs
nego, jel tako, nastaviti u isto. Znači, i u principu mi šta god trgujemo, to je znači jedna osnovna stvar koju treba se držite, je da uvek trgujete u pravcu trenda. Trend is your friend i znači uvek, znači ako Bitcoin ide gore, gledajte kupujete. Ako zlato ide gore, gledajte kupujete. Ako ne znam, dolar pada, gledajte prodajete. Znači, prilagodite svoje trgovanje onom generalnom pravcu. Trend je najvažnija stvar u trgovanju. Dileri moraju u svakom momentu znati koji je trend na tržištu. Zakonitosti tehničke analize imaju ulogu da identifikuju trend, predvide njegovu dužinu i ukažu na moment okretanja trenda. Trgovanje mora uvijek biti prilagođeno trendu sve dok trend, znači kada definišemo trend, naša svaka trgovina je u pravcu trenda, većin to se trudimo da radimo tako. Dok nam tehnička analiza ne dokaže da će se trend okrenuti, a vidjet ćemo i kako ćemo to uraditi. Istorija se ponavlja kao druga premisa tehničke analize. Tehnička analiza u direktnoj vezi sa ljudskom psihologijom, ljudi su ti koji su učesnici na tržištu i koji su pokretači tržišta. Kretanje cena u najvećoj meri odraz ljudske psihologije, kurs se kreće onako kako ljudi odreaguju na osnovu svojih pretpostavki, ja tako. Pošto je na tržištu veliki broj pojedinaca, njihov pojedinačni uticaj nije primetan na tržištu, pokret tržišta je pokret pod uticajem svih učesnika, tako. Smatra se su zakonitosti kretanja tržišta jednaki prirodnim pojavama. Dobro, okej. Na grafikonima kretanja kursa su zapaženi određeni oblici koji se neprestano ponavljaju. Znači ovo nije samo kod valuta, ovo je znači kod svega, kod akcija, kod svega. Smatra se su oni održavaju psihologiju učesnika, tako. Oblici potvrđuju nastavak trenda ili nagoveštavaju okretanje trenda. Oblici se nazivaju formacijama, odnosno paternima. Uz pomoć formacija se predviđa kretanje. Znači pitao je neko danas, Grigorije je rekao, ne znam samo da li je buy ili sell, pa to je poenta cele priče, da li da kupimo ili da prodamo, tako. A to da li da kupimo ili da prodamo, zašto da kupimo, zašto prodamo, kad da kupimo, kad da prodamo i kada kupimo dokle će ići ili kada prodamo dokle će ići, to nam govore da kažemo te formacije ili paterni, je li tako? One nam nagoveštavaju šta će se dalje dešavati sa cenom. Osnovni pokretači svakog, je li tako, su psihološki faktori, odnosno strah i pohlepa, je li tako? Oni pokreću tržište. Sad, ovo su neki savjeti, je li tako? Profesionalci, berza i kazino, tralala. Dobro, ovo ćete sami čitati. Ajde, počinjemo s tehničkom analizom. Znači, kada cena pada i dođe do nekog nivoa od kog se odbija nekoliko puta, kao što smo na primjer na onom Bitcoinu pre neki dan, tu možemo nacrtamo liniju i ta linija se zove support line. A kada cena raste i odbija se od nekog nivoa, taj nivo koji ne može probije, to nazivamo resistance line, znači linija otpora i linija oslonca, tako na srpskom, znači, ali bolje support i resistance. Kako se zove, trgovina se odbija preko posrednika, dobro, ovo nije, znali, ospričali naloge smo pričali, trend is your friend, nikad se ne protivite trendu. Imamo tri vrste trenda, imamo rastući trend, opadajući trend i bočni trend, sideways, je li tako? Rastući trend, je li tako, identifikujemo vrh više od vrha, dno više od dna, opadajući trend, vrh, da, ovo bi bio opadajući trend, je li tako? Svako sledeće dno je niže od prethodnog, svaki sledeći vrh je niži od prethodnog, to je opadajući trend, je li tako? Rastući trend, svaki vrh je više od prethodnog, svako dno je više od prethodnog, je li tako, rastući trend. I imamo sideways trend, to se uglavnom dešava kada su neke te vesti ili kada je neko imamo neki jak skok pa se tržište onako konsoliduje i očekuje se da kažemo ili je jednostavno u tom trenutku nema nekog trgovanja aktivnog, nego se sve onako, ne znam, recimo nije aktualna neka berza, nije London, nije New York, nije neki, ne znam, 9 uveče, 10, niko nije sad nešto ne trguje i neki smira i da kažemo i u principu taj sideways ništa se ne radi, jel tako? Kako se zove, kaj je taj, da kažemo, bočni trend. Na primer, ovo bi sad bio support, ovo je resistance, jel tako? Cena raste i dolazi do nekog nivoa od kog se odbija. Opet raste, opet dođe do tog nivoa, opet se odbija. Opet raste, opet dođe do tog nivoa, opet se odbija. Isto pada pa se odbija, pada pa se... Znači, gde god, šta bi to našlo u prevodu, na primjer? Recimo, fondovi su stavili da kupuju Bitcoin na 100.000 i kako cena padne na 100.000, onda se odbije. Jer je tamo mnogo naloga kupovine po 100.000 i bukvalno kako dođe dole, krenu da kupuju i onda se odbija. Šta mi radimo tu? To nas ne treba da zanima šta je razlog zašto se odbija, ali mi čim vidimo da se 2 puta, na primjer, cena odbila od ovog nivoa, na primjer ovde, mi crtamo jednu liniju koja spaja ta 2 vrha. I znamo sledeće približavanje tom vrhu da ćemo mi ovde ući u short, u sell, a da ćemo stop staviti ovde iznad. Opet se cena približi to, mi opet u sell, stop stavljamo iznad. Ako smo već videli da je cena napravila neki low, ovde smo ušli u sell, pa znamo gde da zatvaramo sell. Zatvaramo ga ovde kada priđe tom prethodnom nulu, tako.
Isto tako kad se odbila jednom ovde, podvlačimo tu liniju i imamo support liniju. Svaki sledeći put kad se cena približi tome, mi ulazimo u buy, a znamo gde ćemo da zatvorimo buy, jer smo već ovde se odbila nekoliko puta. To je takozvana trgovina u kanalu, odnosno između support i resistance linija. Tako. Ovo smo imali na Bitcoinu pre neki dan, znači neko me pitao zašto sam ušao ovde, zašto? Jednom je došao dole, jednom je došao ovde i onda se spojio još jednom, ja ga kupio ovde i izašao gore. To je, da kažemo, najprostija onako neka strategija i bukvalno držite se toga i mali stop loss. Bikovi i medvedi, to smo pričali, bikovi su, bull market je rastući market, bear market je opadajući market. U tehničkoj analizi su široko upotrebi trend linije, znači rekli smo support, rekli smo resistance, sada već identifikacija trenda, rastuća trend linija i opadajuća trend linija, je li tako? Rastuća trend linija, je li tako? Imamo rastući trend, cena raste, spajamo dna, mi ovde već, ali ovde već znamo, imamo jednu tačku, drugu tačku koju smo spojili i nacrtali ovu liniju, je li tako? Već znamo svako sledeće približavanje toj liniji može bude naša kupovina, je li tako? To je rastuća trend linija, rastući trend, je li tako? Kod opadajućeg trenda je obrnuto, je li tako? Imamo neki pad, i da kažemo već kad smo dva ova vrha spojili, imamo tu neku opadajuću liniju i svako približavanje toj linije je naš sell. Ovde sell, ovde sell. Znači, tako u principu trgujemo kao support i resistance, tako? A kada imamo ovu takozvanu liniju kanala, kada spojimo i dna i vrhove, u slučaju se desi kanal, onda imamo na dva mesta, ovde idemo buy, ovde idemo sell, ovde idemo buy, ovde idemo sell, tako? Kao malo pre što smo na onom, da kažemo, support i resistance-u pričali, je li tako? Ovde bi znali i sami, znači imamo jedno odbijanje, drugo odbijanje, naša kupovina bi bila ovde, tako? To je ili proboj, recimo, kada se desi, na primjer, da je neki nivo, da je teško da se, što se više puta cena odbije od nekog nivoa, on je jači i probijanje tog nivoa će biti eksplozivnije, što je više puta on potvrđen, znači da je jači, kad ga probije, onda će otići gore. Znači, kad god se on dođe ovde, mi idemo u sell, je li tako? Ali šta da radimo u slučaju da se probije ta linija? Nama je stop bio ovde, je li tako? Neko će da čeka proboj te linije za kupovinu, i što je isto takođe odlična strategija, je li tako? Evo kada support postane resistance, to vam pričam, znači support cena se odbija odavde, odbija i onda prelazi dole ispod i taj support koji je bio support sada postaje resistance, je li tako? To su neki važni nivoi u smislu kao 100.000 na Bitcoinu ili ne znam 4.000 na zlatu, ranije je bilo 2.000 i tako dalje. Osnova cele te tehničke analize i kako uopšte ona počela da se primenjuje je bila ta Dow teorija. On je njega kao krive, odnosno on je tvorac, da kažemo, te tehničke analize. Samo sekund, šta mi se dešava sa ovim, dobro, to je okej. On je tvorac, da kažemo, te tehničke analize. Ta teorija nastala na osnovu eksperimentalnih posmatranja kretanja cene akcija. Šta je on, da kažemo, do čega je on tom analizom došao? Procena je u osnovi svega, tržište ima 3 pravca kretanja, primarno kretanje ima 3 faze, procene moraju potvrde jedna drugu, obi mora potvrdi kretanje i kretanje se smatra efektivnim dok god daje određene signale. To je bila ta Dow teorija na kojoj je nastala tehnička analiza i dalje se razvijala. Proći ćemo na brzinu svaku od tih, da kažemo, njegovih teza. Tačaka, odnosno procena je u osnovi svega. Kretanje tržišta izazivaju realni i fundamentalni faktori i moraju se procenjivati da bi se predvidelo buduće kretanje. Ako je, pričali smo o fundamentu, o fundamentalnoj analizi, je tako, na osnovu koje, je tako, investiramo u nešto, kupujemo nešto, ukoliko je nešto dobro, ukoliko je nešto kvalitetno, ukoliko smo mi uradili analizu koja nam pokazuje to dobro, mi ćemo to da kupujemo, tako. I taj fundament, on pokreće tržište u tom smislu, ako je, ne znam, zlato je dobro kao investicija, mnogo ljudi ulaže u zlato i znači cena će ići gore, tako. I kod akcija, ako trgujemo, znači gledamo da nađemo neku dobru firmu koja ima dobre fundamente, dobre podatke i koja radi dobro, da bi kupovali akcije, te deonice, te firme i je tako investirali u to. Znači to je ta procena je tako pokretač svega. Tržište ima 3 pravca kretanja, primarno, sekundarno i neznato kretanje. To su, da kažemo, na primjer, primarno kretanje kod zlata bi bilo rastuće, tako. Sekundarno bi bilo, ajde da kažemo, u poslednjih, ne znam, 15 dana zlato pada, recimo. To je to sekundarno kretanje. A neznato to ovo što se dešava u ovih 5 minuta i to je neznato kretanje. Primarno kretanje ima 3 faze, akumulacijna faza, faza javnog učešća i distribucijna faza. To bi objasnio ovako. Akumulacijna faza je, na primjer, Beogradska berza 2006.
ulaze institucionalni klijenti, svi kreću kupuju ove akcije naših kompanija tadašnjih, faza javnog učešća, ljudi se za to, da kažemo, čuju, ovi informisaniji investitori, ovi informisaniji investitori onda ulaze oni, i distribucijona faza je, kako se zove, kada se pojavljuje sirotinja raja, koji su čuli zaradio ovaj, i u principu oni su postali u tom lancu i kada se oni uključuju, tada ovi prvi prodaju. To je, kaže Warren Buffett, kada čuješ da tvoj berber ili frizer priča o nekoj akciji, to je znak da je vreme da je prodaš. Da kažemo, akumulacijna faza je kada fondovi kupuju. Faza javnog učešća kada kupuju obavešteni investitori ili institucionalni klijenti. A distribucijna faza, bukvalno kada krene sirotinja raja da kupuje, tada oni stresu to što imaju, grubo, plastično rečeno, ali pričat ćemo o tome kako se zove procene, moraju potvrditi jedna drugu, promjena kursa, dobro. Potrebno promjena kursa drugu valutu kreditne bilo, ok, ajde imamo dalje. Procene moraju potvrditi jedna drugu i obi moraju potvrditi kreditne, to u smislu, to je više kod akcija, recimo neki skok cene neke akcije, taj skok se desio i veliki obim trgovanja se desio, znači da je mnogo ljudi, mnogo firmi, mnogo kupaca, mnogo investitora kupilo, da kažemo, tu akciju i da je taj pad ili skok legitiman. A na primjer dešavalo se isto kada je mali obim i na primjer na Beogradskoj berzi kada je mali obim da mi bukvalno manipulišemo sa cenom, u smislu vidimo da tu nema puno naloga ni kupovine i prodaje i sami obaramo cenu ili sami dižemo cenu, to je fals i to je na primjer ono RSI, negativna divergencija, kada se desi taj neki skok koji nije obim potvrdio ili neki pad koji obim nije potvrdio, to je fals i to može nam bude znak za kupovinu ili za prodaju, tako. Ukoliko obim potvrdio taj skok ili pada koji je veliki obim tu, onda znamo da su svi tu ušli i da je to totalno legitimno, tako. Ok. Ajde kažemo ovako, znači, trgovanje u pravcu trenda je osnovno pravilo trgovanja, da ne bi dileri napamet ulazili u pozicije, traži se uvijek potvrda da će se trend nastaviti. Formacije su te na osnovu kojih se potvrđuje nastavak trenda. Formacije koje potvrđuju nastavak trenda, odnosno paterni koji potvrđuju nastavak trenda, zove se formacijama nastavka trenda ili continuous patternima i osnovni su simetrični trougao, rastući trougao, opadajući trougao i formacija zastavice. Znači, glavne formacije koje vam kažu će se trend nastaviti su trouglovi i zastavice, je li tako? Imamo 3 vrste trouglova, prvi je simetrični trougao. Šta je simetrični trougao? Simetrični trougao bi izgledao idealno ovako, znači cena raste i pravi neku konsolidaciju. Spojimo vrhove, spojimo dna i vidimo da je to neki trougao. Izmerimo koliko ima odavde do ovde, je li tako, od početka trougla, i tu vrednost prenesemo na mesto probijanja. Pre neki dan smo imali tu trgovinu, sećate se. Prenesete na mesto probijanja i znamo ovde ćemo kupimo, ovde ćemo prodamo, tako. Isto u obrnutom, kada je opadajući, je tako, ali ajde, sad radimo tako, formacija nastavka trenda, tako da. I kada je opadajući trend, znači opada cena ovako, isto funkcioniše, samo cena probija dole, merimo od vrha do dna, prenosimo na mesto probijanja, znamo gde ulazimo u sell, znamo gde zatvaramo poziciju. To je simetrični trougao, je tako? Imamo rastući trougao. Rastući trougao je kombinacija resistance, znači mi sad da imamo recimo ovako skok cene i znamo, spajamo vrhove kao što smo učili ovaj resistance, je li tako? Cena se odbija od tog gdje odbija i mi spajamo vrhove i mi sad da ne znamo šta je trougao, mi bi ulazili ovde u short, ovde u short, ovde u short, po problemu ulazili u buy. A pošto smo spojili i dna, znamo sad linije trenda, spojili smo dna, spojili smo, znači u principu znači imamo kombinaciju ove resistance linije i linije trenda, ovo je simetrični trougao, merimo na mestu gde taj trougao počinje, tu vrednost prenosimo na mesto probijanja, čim cena probije, ulazimo u buy i zatvaramo take profit na ovom nivou, je tako? Znači imamo sve što nam je potrebno, gde da uđemo, gde da izađemo, gde da zatvorimo, u slučaju da cena prođe dole, stop loss nam je ovde ispod, znači stop loss nam je ovoliki, take profit je ovoliki. Idemo dalje, to je simetrični trougao. Simetrični trougao, opadajući trougao, tako, isto funkcioniše, znači merimo ovo, prenosimo na mesto probijanja i tu je naš short sell, ovde zatvaramo poziciju, tako. Formacija zastavice, tako, imamo zastavicu oblika trougla, zastavicu obliku kanala. Šta je zastavica? Pokazivao sam juče zastavicu imali. Zastavica se dešava na jakom trendu, na jakom trendu. Šta je zastavica? Naprimjer, imamo neki skok jak, konsolidaciju i nastavak gore. Šta se dešava tu? Merimo, znači ne merimo kod trouglova, smo merili ovaj deo ovde ovako, tako.
a kod zastavica merimo dršku zastavice. Šta on predstavlja? Znači, cena je skočila i kao da li će skoči još ovde konsolidacijama, skočit će, kupujemo i dalje, to je zastavica. I što je dobro, mi merimo onda od dna do vrha te, da kažemo, drške, po znacima navoda, na proboj ulazimo u kupovinu ovde i zatvaramo kupovinu ovde, tako? Tako da te zastavice javljaju na jakom trendu i u opadećem i u rastućem i jako su dobre za trgovinu, tako tu se pravi velika i novac. Naprijed te zastavice se dešavaju na vestima, na objavi vesti i tako nešto. Sad, znači, to su bile formacije nastavka trenda, sada dolaze formacije okretanja trenda, znači, nijedan trend nije večan, uvek dolazi do nekog kraja trenda. Najpoznatije formacije okretanja trenda su head and shoulders, odnosno glava sa ramenima, dupli vrh, duplo dno, trostruki vrh i trostruko dno, znači triple top, triple bottom, double top, double bottom i head and shoulders kao broj 1. Head and shoulders najpoznatija, da kažemo, najpoznatiji pattern, kako se zove, svih tradera i moj. Imamo, znači, rast, jedno rame, glava, drugo rame, proboj, pad. Znači, kada imamo ta tri vrha, ovo je jedno rame, glava, drugo rame, crtamo tu neck liniju, takozvanu, dolazi do proboja, kako se zove, uglavnom se vraća, znači, cena, da kažemo, da dotakne tu neck liniju i dole pada koliko ima od vrha glave do neck linije, prenosimo na mesto probijenja, tako, i znamo, znači, ovde je naš short sell, ovde ulazimo, ovde zatvaramo poziciju. Ili, što bi bilo na opadajućem trendu, imamo, znači, pad cene, znači, jedno rame, glava, drugo rame, obrnuto kao u gledalu, crtamo taj neckline, čekamo probijanje, tako, merimo koliko ima od dna glave, odnosno vrha glave do neck linije, prenosimo mesto probijenja, naša kupovina ovde, naš take profit ovde. To je prosto i to je tako, znači, neko kaže kao 90%, ja kažem 100%, kako god se desi taj head and shoulders, uvek, znači, znate gde da uđete, gde da izađete, toliko prosto kao da vam neko daje pare ovako, da vam nudi pare, znači, bukvalno, vidjet ćete i sami. Eto, to je head and shoulders. Pokazat ću vas sad na platformi, pogledat ćemo. Tri vrha, isto kao head and shoulders, tako. Samo je ova glava na istom nivou kao i ova dva vrha, tako. 1, 2, 3, probija, merimo koliko ima odavde do ovde, prenosimo na mesto probijenja, ovde je naš sell, ovde je naš take profit, isto tako triple top, triple bottom, tako, samo cena pada, pravi jedno dno, drugo dno, treće dno, merimo koliko ima od vrha do dna, ovde kupujemo, ovde prodajemo. Malo brzo pričam, ali verujem da vam je ovo sve jasno, mislim, nema, ako nekom nije jasno, stopirajte me slobodno, pričajte, pitajte šta god, kako se zove, pokazat ću vam sad to i u praksi kako izgleda. Duplo dno i dupli vrh, isto kao triple top, znači samo je dva dna, tako je, dva dna, prenosimo ovde, kupujemo, ovde zatvaramo, znači merimo koliko ima od C do dole i znači ovde je naša kupovina, ovde je naša prodaja, to je take profit, je li tako? Stop loss je odmah ispod. Double top, double bottom, je li tako? Moving average, šta su moving average, šta su indikatori i tako dalje, to ćemo pričati. Ok, to je to za danas što se tiče ove skripte. Ajde da to sad potražimo, da potražimo to u praksi, je li tako? Dobro, čekaj da vidimo šta je ovo, je GER40, dobro, ovo je Bitcoin, evo ga Bitcoin, vidi, rame, glava, rame na H4, pogledaj, pap, pogledaj, sell, nacrtali smo gde ide sell, znači ovo odavde do ovde je 100.000 evra, ili stani, ili milion evra, ili 10.000, ili 1.000, ili kako god. U mom slučaju je bilo 12.000 dolara, to je 8.600, pa sam posle počeo da ludujem. Kako se zove, evo ga, znači rame, glava, rame. Nacrtamo neckline, kao što smo i nacrtali. Ovu liniju sam, sećate se, mislim da sam sa vama i pričao, znači izmerili smo koliko ima odavde do ovde, preneli na mesto probijanja, ovde sam ušao u sell, ovde sam zatvorio i to je to. I onda sam ga čekao ovde za kupovine i ovde sam ga kupovao, jer se on uglavnom vraća do ove neck linije pa će da ide dole. Ili će da vidjet ćemo sad šta će se dešavati. I onda smo ga kupovali ovde, dok išao na gore. Tako da u principu to je jako prodači, head and shoulders, glupost najveća, ali eto vidite, head and shoulders na Bitcoinu. I onda se neko pita kao, pa kao mi svi traderi kad znamo šta je head and shoulders, kako se zove, pa kao što svi tako da trgujemo. Pa ne pomeraju traderi, traderi smo mi koji trgujemo na tim, da kažemo, promenama cene, a onaj ko pomera cenu Bitcoina je fond koji kupuje Bitcoin iz drugih razloga, ne kupuje ga on zbog head and shouldersa, ga kupuje iz drugih razloga, tako, zbog fundamenta. Ne samo Bitcoin, nego akciju, bilo koju, bilo šta, znači to kupuju investitori, kupuju fondovi. A samim tim kupovinama mi smo tu da sedimo i analiziramo šta se dešavalo
i to predstavlja ljudsku psihologiju i kad god se desio taj head and shoulder, znamo šta će se desi i mi gledamo i čekamo naše vreme, jel tako? I kada god se to vreme dođe, mi pravimo pare, jel tako? Znači tako da ćemo i ovo, eto, videli ste, znači head and shoulders kao kuća, znači nema, znači ovo rame, glava, rame, znači podvrčimo liniju i znamo gdje će padati. To smo uradili, nacrtali i to smo izradili, eto, to je to. Tako da bilo šta sad otvori, šta god, evo Ethereum, zlato, ne znam šta god, naći ćemo barem jedan head and shoulders, evo na primjer ovde, šta je ovo? Znači ovo je bilo rame, glava, rame, crtamo, podvrčimo, evo ga propoje ovde, evo ga, ne znam, ovo je onaj dupli, onaj Gartley, onaj B, što ja crtam, samo je ovo M, znači 1, 2, 3, ovo se vraća na 88, 6, pa ide gore. I u principu, znači, mi te formacije, jel tako, a tek ovih trouglova i toga ima koliko hoćete, bukvalno, znači, i naša je, jel tako, da kako se zove, da analiziramo, da gledamo, da što više tih formacija vidimo i da tražimo, jel tako, i da tražimo, kako se zove, i da na osnovu toga donosimo neke, evo ga duplo dno, na primjer, evo ga, jedno dno, drugo dno, jel tako, rekli smo ovde crtamo neku liniju, merimo koliko ima od vrha do dna, prenosimo na mesto probijanja, ovde kupujemo, ovde zatvaramo, tako, ulazimo u buy, ovde zatvaramo, to je to. Milion možete da nađete, bukvalno evo, sad u narednim danima instalirali ste platformu, znate formacije nastavka trenda, znate formacije okretanja trenda. Poslaću vam ovo u skriptu, pa gledajte i uzmite, bukvalno otvarajte što više ovih finansijskih instrumenta, otvorite Bitcoin, otvorite zlato, otvorite euro-dolar, otvorite sve živo, kako se zove, i uzmite onda nedeljni, dnevni, H4, H1, M30, M15, M5, M1 i tražite što više tih formacija, je li tako? I gledajte šta se dešavalo, na primjer, eto, neka to bude zadatak. Evo ga, dolar, jen, na primjer, bukvalno šta god otvorite od ovoga, ne možete pogrešiti, naći ćete ili trougo, ili head and shoulders, ili ne znam, zastavicu, ili ne znam šta god, kako se zove. Tako da eto, radite to unazad, gledajte šta se dešavalo i šta se desilo kada se pojavila ta formacija, da li je bilo tako kao što je rečeno, tako je bilo i šta je sad na nama. Vežbajte što više to unazad, na nama je da to primetimo ovde, u ovim zadnjim momentima, u ovih poslednjih mesec ili nedelju ili dan, zavisi koji time frame trgujemo, jer tako, evo ga na primjer i zlato, ne zlato nego nafta isto ima milion tih, da kažemo, paterna, obrnuti head and shoulders ovde, evo ga obrnuti, evo ga probojnjak linije, tako je, samo bukvalno sad na brzinu da otvorimo, pa ćemo da vi sami ćete vidjeti, što sad prvi put vidite uživo, to je jedan što ih gledam 20 godina, znači sad, kada budete ušli malo dublje u to, onda ćete iz tih svih formacija, koje ih vidimo ovde milion, da vidite i te Elliotove talase, da vidite i te harmonik paterne koji sadrže u sebi 10 tih, da kažemo, paterna, tako da u principu je što više radite, sve više ćete se saživeti sa ovim grafikonom i sve više ćete, da kažemo, stvari uočavati, videti, jel tako, i bit će vam jasnije i moćete otprilike da procenite, aha, evo ga radi ovo, sad će napravi ovo, i što više budete vežbali, više ćete znati. Mali stop loss, veliki take profit, ali ne bez veze, kao ulazimo ovde pa mi mali rizik veliki, nego zbog nečega. A zbog čega? Na prvom mestu je trend. Trend je najvažnija stvar u trgovanju, tako. Gledamo koji je trend prisutan. Onda naše trgovanje prilagodimo tom trendu, tako. Ovde imamo recimo neko odbijanje, tako, da kažemo, od nekog suporta. Svaki sledeći dodir bi možda bio mesto za ovo, ne znam šta je, na primjer, dolar švajcarac, ne vidim, funta australijski dolar, ne znam, funta dolar, evo, na primjer, evo ga head and shoulders ovde, evo ga rame, glava, rame, podlačimo, sad se ja to malo ovako, on prolazi dole. Onda imamo opet ovde rame, glava, rame, rame, glava, rame, evo ga, podlačimo ovde, on je došao, vratio je, pipnuo ovo i otišao je dole. Kako se zove, vidjet će da milion mesta, evo ga, rame, glava, rame, naopačke. Rame, glava, rame, naopačke, evo ga, ide gore. Evo je zastavica, evo ga, znači evo je drška zastavice, evo ga trougao, kada probije ide gore, je li tako? Tako da gledajte, ja bukvalno sad mogu da kažem 100 ovde formacije što se dešavalo, ali kako se zove... Ajde prebaci na AUDCAD, da vidimo kako je tamo stanje. Pošto otvara nam je jedna pozicija, što si ti bio rekao danas, to držim otvoreno još uvek, pa da vidimo šta ti kažeš, kakve su novosti. A šta si ušao zbog čega? Ušao sam u AUDCAD na... A zbog čega? Šta si vidio? Down trend. Šta si opet iš trend? Da.
Pa šta si ušao u sel, šta? Zašto opadajući trend? Ušao sam u sel još davno sam ušao u sel, evo još uvek je otvorena pozicija, pa da vidimo samo trenutno ima head and shoulder, znaš, ima shoulder pa ima head, pa vidim Pa dobro, ajde pogledamo auto. Sad kako se zove australijski dolar, kanadski dolar, ajde da vidimo šta se dešavalo. Uvek idemo od većeg time frame-a, znači uvek gledamo šta se dešavalo, šta upoznajemo se sa tim što trgujemo, tako. Da vidimo šta se dešavalo sa australijskim dolarom u odnosu na kanadski dolar. Oni su u principu slični i prema ovom američkom dolaru slično fluktuiraju. Evo, znači otvorili smo mesečni grafikon i u principu to je neki bočni trend, znači australijski dolar prema kanadskom dolaru u nekom kanalu, tako se dešava to neko trgovanje, kao znači ovo mu je neki low, ovo mu je neki high i znači dešava se u tom nekom kanalu gde je sad recimo na sredini tog kanala. To bi rekao mesečni grafikon. Nedeljni grafikon nam kaže da se ovde isto vidimo taj neki kanal i možemo da ga suzimo. Tako po ovome je on, da kažemo, dnevni grafikon, jel tako, imali smo taj neki pad i imamo taj neki sada rast gore, jel tako, H4, dobro, šta bi mogli ovde na H4 da složimo, da stavimo, jel tako, mi se približavamo nekom manjem time frame, jer ovo što mi nacrtamo dnevnom ili H4, to nama nije zanimljivo, odnosno Grigoriju nije zanimljivo, jer on ušao sa malim računom u neku poziciju i to što će se dešavati za nedelju, 2 ili mesec dana, to njemu nije zanimljivo, jer će račun do tada mu ode, ako ne bude bio na dobroj strani, jel tako? Tako da bilo šta što nacrtamo ovde i što analiziramo ovde, to njemu nije bitno, njemu je bitno ovo što se dešava u tom nekom neznatnom trendu, u tom nekom malom time frame-u, jel tako? Onda ćemo preći na H1, satni grafikon, jel tako? I na satnom grafikonu možemo da spojimo recimo vrhove u ovom opadajućem trendu, jel tako? I ovo može bude jedna opadajuća trend linija, ajde to stvarno da uradimo, evo ga. Znači imamo neku opadajuću trend liniju ovde, jel tako? I možda bi to bio neki kanal, jel tako, jeste? Znači imamo trgovinu u kanalu. Znači odbijanje 1, 2, 3, 4, 5, 6, jel tako? Imamo 1, 2, 3, 4 puta potvrđeno, znači svaki dodir ove linije nam je sell, svaki dodir donje linije nam je buy, jel tako? Ok, ajde idemo dalje onda. Imamo 30 minuta, imamo 15 minuta, ajde na 15 minuta šta se dešava, ok. Imamo znači na 15 minuta konsolidaciju, blizu je ovoga da gore gornjeg trenda, jel tako? Mi smo imali danas ovaj sell ovde, gde smo ulazili, znači ovde smo ušli u sell, ovde smo zatvorili, jel tako? To je bio taj sell naš. I on sad ima tu neki pad. Što se mene tiče, ovde ne bih sad ulazio ni u kakvu poziciju, nema veze što je opadajući trend, nema veze što je opet, iako bi birao, ušao bi u sell, naravno, jer je sell, jer je opadajući trend, jer je na gornjoj liniji kanala, ali da mi je to što idealno da bi ja sad ovde ušao, ne bih ulazio ni u šta. To mi je već onako baš rizično, kako se zove. Ulazimo znači u poziciju kada smo sigurni da je nešto, da je sad cena došla ovde gore do vrha ovoga, a RSI otišao overbought, naravno ćemo uđemo u sell, jer nam je stop ovde, a take profit nam je ovde. A ovde kada smo u sredini kanala, kada on krene gore i ovde da me cepa na minus 1000 evra, iako ću zaradim ovde 5, znači to je već kocka. Znači uvek čekamo da kažemo te neke ćoškove, znači kada cena dođe do neke linije, kada, evo sad na primjer nacrtamo i ovde, spajamo recimo ove vrhove, opet ni čak ni do ovde došla, znači barem da je došla do ovde pa kao da je išlo neki manji sell. Tako da u principu uvijek se trudi da čekaš neki ćošak, da čekaš neki kraj, da čekaš neku ivicu. Ovako kad ulaziš na sred, može bude gore, može bude dole, sve jedno je, znači bukvalno. Mi smo ušli ovde u buy, ovu sell smo ušli ovde, jel tako, i zatvorili smo sell ovde, jel tako, ovde smo zatvorili sell. I on se vratio posle toga gore, i on može da padne još dole, mislim, nije meni džabe bio ovde take profit, kako da on može da padne, ali može da ostaje gore. Tako da ovo ne bih ulazio ni u što ovde, svakako da biram, ušao bi u sell, jel tako, ali ne bih ušao ovde, ušao bih ili ovde na vrhu ovom, gde je ovaj vrh, ili gde je ovaj vrh, ili gde je ovo ovde, znači, tako da eto, to je taj, znači nije zanimljiv trenutno australijski dolar, kanadski dolar, nije zanimljiv, ali eto, ok, evo ga Bitcoin se ovde spaja opet na ovaj 1, 2, 3, 4, opet je ovde neko ih pocepao mi, nas je od 500-600 eura mi je uzeo, ajde ući opet u buy ovde. Pratim ga ceo dan i bukvalno se lomim sa njim, bijem se ceo dan sa njim, znači evo ga RSI dole u oversoldu, evo ga 1, 2, 3, 4, 5 i on je probio taj, da kažemo, i RSI je dole, znači čekam ga, ali ajde, nema veze kako se zove. Tako ljudi, eto, to je to za danas, znači mnogo je ovo stvari, mislim malo, ali mnogo stvari sam vam sad rekao, kako se zove, imate mnogo ovo stvari da učite, da pratite, da probate,
formacija nastavka trenda, formacija okretanja trenda. Uzmite unazad da listajte, tražite te trouglove, tražite te head and shoulderse, gledajte RSI u poređenju sa tim. Sledeći put ćemo pričati ove indikatore, moving average i nastavit ćemo dalje sa tehničkom analizom i ovo sve. Znači, ovo su osnovne stvari. Znači, trend, support, resistance, to je osnova. Identifikujete trend, nacrtate support, nacrtate resistance. I onda identifikujete šta se dešavalo dalje i pokušate da nađete te neke paterne. To je, za početak, to je glavno. Vežbajte to, probajte to, isprobavajte unazad, ako imate neka pitanja, tu sam, kako se zove, i idemo dalje. Možemo da napravimo sutra, ja i u petak ću da idem na put, sutra i preko sutra, to je to, i onda ću vas ostaviti nekoliko dana, 5-6 dana da kako se zove, da vežbate, trenirate, onda ćemo nastaviti dalje, ok? Da, izvolite. Poštovani, meni mnogo znači ovo sada predavanje, stvarno. Da li mogu dobiti ja snimak taj? Naravno, postoji svima snimak, postoji link ko bude hteo slobodno. U redu je. A da li ako se sutra održava predavanje, da li će isto da postoji snimak? Da, svaki put ima snimak i svaki put ću šaljem. U redu je, pošto ja sutra neću moći najverovatnije da budem prisutna, radim popodne i to je to, ali hvala vam puno na ovom. Nema problema, hvala vama. To je to, ljudi, stavljam stop ovde, šaljem link na grupu, ko nije ušao u Telegram grupu, nek uđe. To je to, ako ima pitanja tu, je li ima neko pitanje nešto, je li ima neko pitanje neko? Što kažeš sad za Bitcoin? Ajde da vidimo na Bitcoin, kako je, šta misliš, gde bi ušao, šta bi radio? Ja sam sad u baju, sad sam ušao u baju upravo. Sad sam ušao u baju upravo kako se zbog više stvari. Evo, znači, prvo vam došao tu na 50, stop loss mi je bio ovde, probio mi, ali dalje verujem da neće da ide ovde. Meni ovde, ja čekam ovaj baj ovde. Tu je moj baj jak, znači tu mi je pravi baj, tu ću uđem sa 3 lota, i ovde mi je stop loss. Ali sad dok se ovde on odbija, premišlja, ja čak mislim da će on sad možda i da napravi ovde na gore, pa da ga zatvorim tu, pa da će on tu da šara i onda da će da mi dođe ovde ću da uđem pun gas i onda mi ide gore. Tako da ovo sam čisto ušao sa 0.3, ajde malo da bude zanimljivo kako se zove. Ali generalno mislim da će da ide gore, nema šta, znači ovo je sad ta korekcija, ovo čekam miline, ja obožavam kada ovo pada, jer znam da će ići gore. I samo ga pecam, čekam ga, jer vidiš ovde šta se dešavalo ovde. Ovde je bilo to ludilo, kako se zove, to je tamo na 50% ovoga skoka, vraća se dole i ovde ga će se katapultira gore. Ja ga čekam tu, stop loss mi je ovde, ako probije to, čekam ga ovde, još bolje, znači stop loss ovde, tu će tek da raste, kako se zove. Tako da na tome se radi, to je trgovanje, mislim, čekaš i to je kad ti se pojavi kako se zove, kad ti se servira, kad ti se namesti, onda treba da udariš i sve snage i to je to. A ovo sad malo trguje, šta će biti ovde, sad ajdemo na minutni, pa kao evo, sad je on tu probio, pa je kao izbio, pa ne znam ni ja, sad sam ja tu u minusu $30, pa ne znam, ako se vrati gore, bit ću u plusu 70, ako ne, zatvorit ću na minus 40, to i ne morate da radite, to kao čisto je to. Ono što stvarno čekam, što je prava stvar, čekam ga da dođe ovde, mislim, mnogo je stvari zbog kojih ja to radim, ali kako se zove, tih mnogo stvari sad i da vam ispričam, gledat ćete me belo, kako se zove, ajde da idemo raditi. Ti sad njega čekaš da on padne na 100.000, tako? Ne, da padne na 102, 484. 102, dobro. I onda očekuješ da može biti rast, da ide gore? Preko 107, da. Preko 107, ništa je posle, ćemo te, pa ćemo vidjeti. Pa dobro, ajde. Javit ću na svako javljeno, ako javljam sve što trgujem, puštam na grupu, pa evo vi gledajte. Zašto tu smo baš kod mene kući drugari i ja, pošto ja i on to zajedno sve radimo, i bila jedna policija malo pre na ono što je bio rekao da je otvorena, smo to sve zatvorili, sad hoću da vidim, znaš da napravim, pošto imam neki real nalog, pa malo čisto da vidimo da možemo da ga popremo, a usput ja naravno ovo štebam, to nema šta. Naravno, nema problema. Javit ću me ja kad bude ovo, mislim ovo je neka pozicija koju čekam, ali ako budeš nešto zanimljivo, javit ću me kako se zove, tako da, ali znaš šta, nemoj da žurite, kako se zove, polako, ajde da prođemo ceo kurs, obuku, pa da bude sve to jasnije, bolje, jer mislim, ja sam tu, pomoću što treba, ali u principu i da se nešto desi, da možete i sami da reagujete, da pratite to i da budete, da kažemo, tu prisutni, da reagujete na vreme, znaš, kako se zove, da znate zbog čega nešto radite i zašto, tako da polako, uđite sa manjom nekom lovom sada, pa polako kako bude išao kurs, kako bude išla obuka, onda ćemo zajedno to pegledati dalje.
No, pošto treba će meni baš dosta vremena da ja ovo se skratim. Polako, pa mislim, dobro, mislim da je to lako, svi bi to radili, svi bi zarađivali pare i to bi se bilo glupo onda. Kako se zove, treba puno vremena, treba puno para, gubit ćeš puno para umeđu vremenu i iznervirat ćeš se milion puta, razbićeš, ne znam, te ćeš da prestaneš, jebi ga, ali mislim, to je kako se zove, to je taj put, drugačije ne može, mislim, to je, mora biti spreman na to, ako si rešio da se ovim baviš, na nervozu i na svašta nešto, kako se zove, i tek posle tog nekog određenog vremena će moći da trguješ kako treba. Mislim, izbaciš to više, da je to posao glupi i da, mislim, napravio sam minus $100, mislim, kao da sam napravio sam minus, ne znam, jutro sam napravio minus $1,500, ali sam svi napravio plus 2000, ili mislim, to je posao i sve vreme trguješ i sve vreme to što boriš, a u početku će ti to biti evo ga, mislim, to je sve bitno na kraju kad podvučeš pluseve i minuse da si plus, ne znam, 3, 4, 5, 7, 10, 15.000 plus na kraju meseca i to je to, da hoćeš da živiš kako hoćeš i to je poenta svega. A da bi došao dotle, kako se zove, proći će, ne znam, 3-6 meseci minimum nerviranja i kurseva i kupovanja. Nema veze, samo da napravimo sve da bude kako treba i da naučimo i kako Bog nalaže sve da radimo i to je to. To je to, tako. Drugačije ne može. Tačno tako. Imam samo još jedno pitanje. Izvolite. Na platformi instaliranoj toj, pošto stoji vremenski period. Sada, ovo što ste nam sada prikazali sve na snimku, što mi se dopada, te zastavice, zatim proboj i to sve, na kom vremenskom periodu se to prati najbolje? Dobro pitanje. Odlično pitanje. Na svakom se prati, ali ako vi trgujete, na primjer, ako vi trgujete dnevno, ako trgujete, onda uzmete minut, ako trgujete male te neke pozicije, uzmete minutni, petominutni, uvek krećete od većeg ka manjem, je li tako? I onda gledate te manje time frame-ove, ako ulazite u te manje pozicije. Ako ulazite u neke dugoročnije pozicije, onda gledate neki veći time frame. Tako u principu, koji ste trgovac, zavisi šta trgujete, ako na primjer vidite neku formaciju u nekom velikom time frame-u, znate da će zlato ili šta već gledate, napraviti to u nekom dugom roku. A to šta će se dešavati umeđu vremenu će vam reći neki manji time frame. Tako da za preciznije te ulaze gledate 5 minuta, 10, 15 minuta, minut. Taj raspon je za ove neke male trgovine i za ove, evo konkretno ovaj Bitcoin, ovo je sad 15 minuta. Znači, ovo smo razvukli ovaj Fibonacci na 15 minuta, čekamo pad taj na 50% i u principu kada bude on došao na taj nivo, tu stavit ću na M1 da bi onda precizno ušao baš u poen jedan da ga pogodimo. Tako. Evo sad sam stavio minut, on je ovde probio, krenuo je malo gore, odavde do ovde smo izgubili $100, je li tako? Odavde do ovde smo izgubili sad $100. Znači on je došao ovde, možda će ga vrati gore i onda kada ga bude vratio ovde dole, tu je naša kupovina i kako se zove stop loss nam je ovde, znači to je M1. U M15 smo napravili na M30, pre toga smo gledali šta se dešava, ovde smo našli taj, evo na primjer taj head and shoulders koji se desio, on se desio na H4 i zato je odavde do ovde i bilo $12.000, je li tako? A na primjer ovo što se sad desilo na M1, ovo odavde do ovde će biti, ne znam, $100, je li tako? Tako da u principu gledamo sve, ali ono što trgujemo tu, znači u ovom slučaju gledamo od M15 do M1 za ove male trade-ove, a ovo dugoročnije, jer šta je bitno, na primjer, ja gledam ovaj dugoročni trend i kažem ok, na osnovu ovoga Bitcoin će ići dole. I onda ja svoje buduće odluke formiram prema tome, znači imam u glavi Bitcoin ide dole, lupom, ili gore, ajde kažemo ide dole. Onda kad dođem na M15, ja imam u glavi na velikom time frame-u ići će dole, znači ja gledam da nađem neki sell koji će, neki skok gde ću da uđem u sell da ide na dole, tako. Znači ono što je veće, to je važnije. Kad definišemo šta se dešava na velikom trendu, svoje odluke prema tome, tako, pozicioniramo, tako. Tako da u principu ja mislim da će Bitcoin ići gore. Tako da svaki ovaj pad, svaka ova korekcija je meni lepo mesto za kupovinu, jer generalno mislim da će ići gore. Znači na velikom time frame-u pokazuje da će ići gore, ja čekam ovako pad, ulazim u buy i to je to. Tako da u principu to bi bilo to. Eto. Znači ako sam ja svakodnevni trgovac, samo navodim primer, znači ja od 15 minuta pa unazad na 1 minut da pratim. Ali nije slučajno, znači krećete od H4, H1, prvo gledate te velike, da vidite sa kim imate posla, znači upoznajete taj finansijski instrument koji trgujete, znači da vidite sa kim se vi to borite, znači da vidite šta on tu radi, gde on tu krenuo i gledate šta je, znači gledate prvo te veće time frame, oni su najvažniji, gledate dnevni H4, H1, da vidite kuda on to ide i šta to radi. I onda kada se upoznate i kada vidite gde to on ide i šta radi, onda pređete na te manje
sa ovim u glavi i onda znači na osnovu toga donosite odluke, jel tako? U principu treba znate sve, ali samo to trgovanje ćete raditi na ovim manjim, jel tako, na manjim. Jer, na primjer, ja vidim, evo sad, na primjer, H4, vidim on je, na primjer, napravio ovako, pao je dole, krenuo je gore, pao je dole i ja sad treba ga čekam negde ovde otprilike. Ako ga ja čekam tu, evo, po ovome bih ja trebao ga čekam ovde negde. Znači, on je napravio V, skočio ovde, a reći vam posle saznaćete zbog čega ga čekam ovde, ok, znači ja znam ja ga čekam tu, to je kod ovog dna ovde, ok, ja onda prelazim na M15 na primjer i onda znam to dno je bilo ovde, znači moja kupovina treba da bude ovde, znači od većeg time frame-a idemo ka sve manjem i kada treba samu poziciju da uđemo, on je već došao na primjer na taj neki nivo, onda idemo M1 i onda tačno gađamo u poen da uzmemo svaki tu, jer kada bi ulazila H4 onda bi moglo pogrešiti po $50, $100, 200, 500 za 1 milimetar ekrana, ali tako. Znači, naloge dajemo na M1 ili na M5, a samu analizu radimo celog grafikona, znači od početka, od najvećeg ka najmanjem, eto, tako bih rekao najprostije. Hvala vam puno. Molim, dobro pitanje. Imaš neko pitanje ili da zatvaramo, a? Zatvor, ako bude bilo pitanje, pišemo ti. Sve dogovoreno. Ljudi, sve najbolje, čujemo se, hvala vam. Puno vam hvala, prijetno.